Pa ne pregovaram ja godinu dana sa strankom Demokratske akcije. Pregovara SNSD i Milorad Dodik i ako im je to tako mrsko i ako misle da je to izdajnički, neka prestanu da pregovaraju. Zašto bi bilo u redu da oni pregovaraju, a da ja ne pregovaram o tome? Uostalom, ako krenem da pregovaram sa SDA, ja ću dostići ova 22 poslanika, pa šta ćemo onda? Onda će vjerovatno da kažu, pa to nije legitimno ili tako nešto. Pa taj koji je dao tu izjavu, konkretno gospodin Dodik, pa on je sa dva poslanika dostigao 42 i smatrao je da je to legitimno. Pa zašto bi bilo manje legitimno da mi sa dva plus jedan koji su nam kupili dostignemo 22? I opet kažem, za mene nije problem da dostignem ta 22, ali vidjet ćemo šta će biti narednih sedmica i dana.